Šta je ovde toliko gužva veliko? Ovde je najbolja. O, reklama, pogledajte. Može da se bira. Jel može da se bira? Može. Kako? Očima biraj, rukama ne diraj. Al, al, ver. Kako novi račini, šta pijete? Kafu? Gospodja, kako izdržavate? Alo. Odlično, živo mi radimo. Pošto paprika? 250 kilo. Kaži paprika. Zašto je pored već 180 i 150. Svaka čast, pozdrav. Voda se pije. Da se osvežite, vrućina. Šta ste se tako naređali? Kako se izdržava na ovu vrućinu? Mani skloni to. Što? Neću da osvežuju samo, begam. Da begam? Evo, begam. Kako, vrućina? Jeste, vrućina velika. Velika vrućina. Velika vrućina. Ništa, samo sam htjela da pitam kako izdržavate, ništa više. Ne, izdržavamo do 10. Do 10? Do 10. Begate? Pa da. A vi? 10.11 najkasnije. Najkasnije je 11. Petrovke? Petrovke, da. A vi šta imate ovo? Prodala sam paradajz, prodala sam krastavice, peršun, plitva. Dobro. Ajde, prijatno. Ćao, ćao. Sve ste predali. Odlično.